Rešili ovu situaciju. Da, pitanje za matoru. Ajde, suozbiljimo. Šta ti je značilo posle debate, kada si prošla kraj kume i sva sreća je rekla, samo ga dobro slušajte. To sam i ja gledao. Vidimo da bi ti najsrećnija bila kad bi njih dvoje raskinuli. Ali pitamo se zašto matora ako je više ne voliš i ako ona je najgora na svijetu. Da, prošla sam, rekla sam pušone, znam, pa generalno Anđelo, kad odgovara, ja se sa dosta stvari slažem i dosta može da se kada na debati ili kad ustoje ovako priča, generalno kako on razmišlja i kako vidi neke stvari i dosta ume da bude kontradiktoran u svojim izjavama. Da, ali je bi voljela, kaže, vidimo da bi ti bila najsrećnija kad bi one raskinule. Ne, to ne. To je završena priča. Anđelo, ja ne verujem da je ona nešto za nešto rekla zašto ona misli da je super. Ma naravno da nije super. Nešto što je očigledno njoj odgovaralo u tom krutku. Sloba, da, evo sad me postavila Lady Sloba kad je postavio ono pitanje. Šta Sloba kad je postavio? Kad je postavio Sloba ono pitanje. Koje pitanje se postavlja, Slobica? Za Bijelo. Kako verovat? E, da, za to je Bijelo. Pa, bilo je pitanje promjena u vezama. Čekajte, čujemo rumboid. Promjena u vezama i onda sam ja pitao kako neko ko je protiv gej odnosa i biseksualnih odnosa uđe u vezu sa nekim koji je biseksualni orijentaciji. Kako veruje da se ona promenila? Da prosto se neće vratiti na staro. Da. I matora prođe kraj kume i kaže samo ga dobro poslušajte. Pa da, a Sloba je ispod glup kao to cijelo jer totalno nemaju veze seksu. Sloba pita šta njega zanima. Pa naravno, da. To je jasno. Pošto sad mama mu rekao ženi se, sad on poče straight. To je jasno bilo kao dan i tako da mislim da i dan danas nije shvatio kako pitanje uopšte i postavlja, ali shvatit će verovatno vremeno. Što se toga tiče, nema glupog pitanja posle glupog odgovora. Ona je neko ko, matora je već rekla što se tiče kontradiktora. Čekajte, ljudi! Toga da sam ja kontradiktoran, ona, kao što neke svoje druge filmove razvije, ima neko svoje mišljenje koje ona uvek ima za sebe, nevezano za sve ostalo. Tako da ona nek misli da sam ja kontradiktoran, nek sluša ako se sluša. Ja odlično znam sve o čemu pričam, ali slažem se da, nije bilo nešto dobro da neko čuje kao nešto pametno, nego je misla da i čeka sigurno te trenutke da ona uhvati da li sam ja kontradiktoran ili ne. I naravno da bi joj bilo drago da se nešto loše, da tu bude nekih loših stvari. I misliš da bi ona bila najsrećnija kad bi vas dva raskinula? Tvoje mišljenje lično. Pa mislim da da. Bila bi srećna nego sad, sigurno. Bila bi srećna, što da se lažemo. Bila bi srećna, tako da kad neko očekuje, kao što sam govorio, kad neko očekuje tuđi pad, kada govoriš da će neko da padne i dine na dole, znači da mu priželjkuješ nešto loša, ne dobro, je li tako? Tako da ako očekuješ jednoj osobi pad, onda očekuješ i drugo i obom. I kao puljaču. Da, da. Pa nije taj tebe da čeku. I misliš da matora bi bila najsrećnija kad bi vas dvoje raskinuli? Tvoje mišljenje. Mislim da da. Pa zašto kaže ako je rekla da te više ne voli, da je presekla i da misli da si najgora na svijetu? Pa zašto onda ima potrebu da iz dana iz dan iznosi neke stvari koje bi mogle Anđelu mene da zgade? Mislim, to se naravno neće desiti, njega to ne zanima, niti dotiče, ali iz dana pokušava da me zgadi, da iznese neke laži, neistine, gadosti, samo da bi promijenila njegovo mišljenje o meni, tako da ne vidim potrebu za time ako nije naš raskid. Matora, si čula? Hoćemo govoriti. Milena, evo stvarno, majke mi, evo i da raskinu, šta ja imam od toga? Evo i da raskinu, šta? Što bi ja bila srećna? Mislim, ne kapiram. Pa to ne sigurno, stvarno. To, okej, možete da mislite, ali to stvarno... Mićo, da čujemo i tebe. Ovdje je jasno sve kao dan. Šta, Mićo? Kad Ivan njoj rekao da će onda pokuša da se potrudi da Anita Anđelo raskinu, da on vrati matoru. Tako je, da matora samo kulira Anitu na maks. Matora nije da nemo rekao, bre, tamo spališ, nego je preču, znači, da. I tekako, ali ja matoru razumijem, znači, njoj nije sve, ja to kapio. Ja je potpuno razumijem sve. Ja nju potpuno razumijem, tako da, ali ova, da, i tekako ne voliš to ona s Anđelom, i tekako to njoj teško pada, to ništa nije... Šta bi dobila raskidom njihovim? Pa možda bi, eto, neke svoje sve zadovoljila, eto, naš, da komši crkne krava, to je, matora ovdje rekla hiljadu puta.
puta više da ćuti, ona će sad da u kanal najstrašnije i njega nju tako što ništa nije novo. Staniće za još jedan stan. To ništa nije novo, tako da meni je to očekivano. Opet kažem, nije mi to uopšte nenormalno, tako da je to očekivano. Odnosi njihovi nisu završeni onako kako bi se inače odnosi završavaju nekom miru, neko završeni na taj način, kako su završeni, tako da ništa to novo nije. Milane, izvini samo što te prekidam, Mićo, da li ti mene slušaš šta ja pričam na intervjuu? Da. Da li se to podudara sa tim što sam rekla u prolazu sa Slobom? Podudara pa, se, da. Pa šta, to je poenta priče, ja nemam problem da kažem. Ne, a drugi deo pitanja je isto samo da li bi se sam, sladila raskinom i samo, da li ja, bi završi, da to priželjkuje, logično mi je meni jasno. Slobe, ja sam njegov pitanje skapirao. Slobo ima pravo da pita, ljudi što hoće. Ima pravo da pita šta god hoće. Ona je bila s muškarcem. Aha, ne vidi se to. Bila s muškarcem, napala izle sa ženom i vratila se ponovo u prirodnom staništu. I šta to nije sporno. Tako da ovaj, nije bila na silu ni tamo ni amo, nego je bila na svoju ženu. Tiše! I drugo. Ali, samo moment, samo moment. Biseksualac nije lesbejka. Ne, znači, gej. Biseksualac voli i muškarce. Da. Tako da neke stvari mora shvatiti da njoj Anđelo pripada u tom pogledu. Šta kažeš? Soalac voli oba pola. Pa, oba pola, pola, da. Kako nije? Ja, pa nije, brate. Oba pola, kako kažeš? Šta to znači? Pa ja pravo pričam to da ona... Ne, ti si rekao, biseksualac voli muškarca. A žena nije. Ne, misleće da ona samo voli ženu, da se vratiti... Ako je muškarac dvocevka, kako ga zovu, kako onda zovu žene? Trocevka. Samo moment. Tako da se on, tako da se ona vratila, upravo onda gde Slobo sumlja. Ona se već vratila Slobo. Tako, ne znači da se neće vratiti opet ovamo. Evo, može sad da padne ovaj krom, može. Da, ja ne sudim perspektivama i pretpostavkama, nego sudim događaj. Bila sa muškarcem, bila sa ženom, vratila sa muškarcem. Šta je problem? Šta je problem? Šta kaži? Šta ja lep te jem? Šta ko padne bilo? Šta ko padne bilo? Šta ko padne bilo? Ti si rumunska Kamila. Šta ako? Milane! Milane! Milane, kako ćete da zovem Mića ako sutra on bude sa ženom? Kako će se to zvati? Šta kaže ako bude? Pa nije pitanje. Pa Mića je sa ženom uvek. Ne, kako će se zvati to ukoliko Anita sutra bude sa ženom? Pa biće seksuala što je rekla da je. Biće povratnica. Šta je povratnica? Pa je onda on pitao pogrešno. Ne, on je, a šta je Tanđo radio pogrešno, šta? Nisam dobio nikakvu. Anđo nema grešku. Ja sam Evo, upravo ista ta ekipa govori da ne mogu gledat očem Anđelu i Anitu, da je žele sve najgore, šta je problem? Evo, samo moment, evo, ja kažem, evo, ja imam pravo da kajem Anđelu, evo. Slovo je tekako podrago pritisku, ništa nije sporno, imaš pravo Slobodane, imaš pravo Slobodane, prišao si konta prije mjesec dana, ali imaš to pravo, evo. Zato se to je prebacio kod Bojane, zato je seo kod Bojane. Očima i glad ne možete, smećaju vam, poludili ste, ali vi pravite od njih šampione, ne ja nego vi, svojim ponašanjem, svojom organizacijom. I sada kad rekao Slobo, kaže, ima pravo Slobo, odmah, ne možete se čuva toga. Briga, šta kaže Ivan, ja sam neutralan, bre. Ja podržavam njihovu vlast, samo imam pravo da mi to nešto mi je sudnje. Ne, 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 pa meni će na kraju svi ispasti ovde povratiti. Ali se čeka samo moment da kaže tako je to. Apsolutno. Jedva čeka da Gačić ustane da kaže da mu je Sloba izjavio ljubav, a da je Gačić čekao da nije zainteresovan to. Mislim, ne bi me čudilo. Pa ovde može svako da je... Sad je Sloba više na Ivanovoj strani i Gačić... Ja sam Mićo neutralan, ja čak podržavam svaku vezu ovde. Idemo dalje. Evo ja ću za Raško od vas, pristav se, evo. Ja za Raško od vas nisam neutralan. Ja sam i ti kako ti ove šta je problem. Šta je problem? Pa vi što da ne govori pjesmu? Vidio sam sinoć! Evako, vidio sam sinoć! Svaku pjesmu Džemačice! Gdje je išao u kojem smjeru? To vam nije smetalo! Onda je Sloba protiv moje veze! To vam nije smetalo! Milane, Milane, je logika ovo! Mićo, e, to što ti ćeš, to sam logu! Jedne inspektor se! Ako vrlo se vodimo logikom! I ja, kao besme, slušali kao... Milane, meni je ovo presnešno pozdrav! Tiše! Ako se vodimo ovim teorijima zašto? Sloba ono što je pitao. Ja budala nisam. Čekaj, Mićo, bre, pusti te gluposti što piče. Meni sad jasno šta se ovde radi. Pričaj ti. Nisi znala. Sloba ono što je postao, ja sam njim odgovorila konkretno šta i kako.
on odgovor nije dao. Ali kada ne odgovori on, samim tim čutanje je znak odobravanja, znači da se i tekako slaže sa tim, tom njegovom konstatacijom ili pitanjem kako god. Nije mi jasno da odmah Mića ustaje i govori, aaa, protiv njih ste. Ne, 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 ovdje je protiv me. Ponavljam, ne možete očmane i Milane. Milane, oni njega, ja nitu, ne mogu gledat očima, jasno to dam sve. Ja mu dala nisam. Da, da. To kažu sve ankete. Da, da. Sve ankete to kažu. Da, da. Da, pitanje je postavljeno njemu i meni. Ja sam odgovorio. Nisi dala svoj odgovor, sigurno. Dao svoj odgovor, znači da mu to smeta. Ne znam šta je problem. Odmah si gleda tu vodenicu kao, e, ti si protiv te veze. Na retardirana pitanja gde sami sebe pokopavate, ne možete govorim. Da li si ti protiv veze Anđele i Anite? Ma nisam, ne, apsolutno ne. Podržavam svaku vezu ovde, sve parove. Ja glasam za ljubav, ali imam pravo da pitam ako mi je nešto čudno da mi se prosto razjasni. Čekajte, ljudi. To ne znači da sam protiv. Meni je zaista čudno kad neko ima takve stavove, nabroji tri devojke u studiju koju mu se sviđaju i baš se uhvati za devojku koja nije po stavovima koje on zastupa i principima. Imam pravo da mi bude čudno. Odgovorom na pitanje on mi reši. Opet si glup. Ja opet nisam naveo devojke s kojima bih bio. I ne znaš šta sam ja rekao u studiju. Možda si ti glup, ja nisi dao nikakav odgovor. Ne postoji glupo pitanje. Veruj mi da si ti samog sebe pokopo, a vidjet ćeš. Vidjet ćeš ovo. Nikada nisi bio nervozni slobo, nikada, ne dođu se nervozni slobo. Pojela te zloba slobo, da ne. Pojela te zloba slobo, da ne. Nisi takav bio. Nisi jako bio slobo. Ne, pa ne, na zloba nikada nervozni nije bio kad sam ja ušao. Ali zato što dva dana razmišlja onome koliko je glup ispao, a tek će da skape. Tek će da skaperaš. Da, tek će da skaperaš. Sloba će tek da priča koliko ja vidim. I tek će da skaperaš. Cijelu kursu! Bio, ovdje odma ide ti se kuću, pa ja valjda imam pravo da pričam jako a ima i to što je podignut, pa malo da se upali. Pa da govorimo u sedmom mesecu reality, a vidi Boga. Kako je seo pored Bojane? Vidi Boris i Darius i Milane! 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 I od kako je podignut u nedelju isto. I to. Ne mora, dobro. Apsolutno nema veze. Nisam te slušao prethodnih nedelja. Baš nije. Sloba neutralna. Božo, imaš neko ko ne voli brku, ne samo ti, Božo. Treba. A to nema. Čutite, štedite se i onda dignu vas i u vas. Ne. Ne. Trebalo mi je vremena da analizi. Si ugovorio na Miljanu. Milane. Milane. Da li ovako, samo jednu stvar da kažem. Oj, da kažem Boži da ne mora da brine ništa. Tiše, ljudi! Da Boža ovaj, bude svestan. Mićo! Mićo, čekaj. Samo da Boži kažem da mora da bude svestan. Da nisi jedini kome se noge i gaće tresu kad čuju oldtajmera. Imaš još nekog tu kome nije dobro. Ja, tako da, koliko pametamo. Ko se pali. Ko se pali naš, kada ustane, kad se podigne, kada će Slobodi kao tajmer, odmah. Ne, nema veze sa ovdje za čup. Svako bi dao dupe da ostane ovdje. Sedimo se Slobe kada je pričao, idemo se kući, pa završio sa dve klinke u tuš kabinu. Pa je sad podignut, pa naprasno komentariša, ko si ovo sada ili ono pre. Pa ljudi, ne miram ja tebe za debate, nego veliki šef, ovo mi se učinilo zanimljivo. Ovo te kala direktno. Vidi Boga ti. Nisam ja birao temu za debat. Ostaće Lakić sam. Od osam kandidata baš pitao Anđela. Pa pitao sam i Bojan. Pa i Bojan sam pitao. Slobo, slobo. To sam i Bojan. Slobo, slobo. Kako ušeti i samo misli ovako grla. Opa! A, ba to moj. Odgovori povrati mu Slobodane. Povrati nije bumbe na kaputu, nego povrati gdje se krv mježna. Ne, zato što neke stvari ne treba. Treba svi da čuje. Pa da, eko je čovek. Evo je Lakić pričao da ne pričaš tako. Ali jasno mi je. Pa da, eko si pa da me čuje. Ne, ne, Slobe, sedi ovde pije. Ušetite kako. Eto. Ali jasno, ja sam tebi rekao. A ti se vratila stara Miljana. Ostaćeš ti sam, Lakiću, ali i tako treba. Nemoj ti da brineš o tome. Ti brini o svojim prijateljima. Pošto si ih ti gubio, ja vidim da si ti obrišao na prijatelja, a ne ja. Idemo! Ne, i
ima posla. Idemo dalje. Pa nećemo te uznemiramo. Otvorio se Sloba, neka ga. Pitanje za Janjuša.